Po obrazovanju ja sam master inženjer organizacionih nauka, ali pored tih interesovanja koje se tiču mog formalnog obrazovanja, volim da zaviram i u svet vizualnih umetnosti i dizajna i sve to rezultiralo eto to mojom prvom kolekcijom nakita. Godinama unazad, kao vid mog nekog ličnog eskapizma, mogu da kažem da se bavim redizajniranjem modernih predmeta i nakita. A tek u skorije vreme od ovog leta sam odlučila da svu svoju kreativnu energiju fokusiram na izradu nakita i profesionalnije se tim bavim i mogu da kažem da sam prvi put tada upoznala neku širu grupu ljudi sa mojim radom. Pa možda ta neka moja lična osobina stalne sumnje u ono što napravim, u ono što uradim. To sa jedne strane nije dobro, a sa druge možda i pozitivan moment u svemu tome, jer tera čoveka da uvek bude bolji, da razmišlja dublje, da vidi dalje, da radi bolje. I onda nekako je došao taj trenutak kad sam ipak odlučila da skupim, da kažem, hrabrost, mada za to nije potrebna velika hrabrost, ali u svakom slučaju donekle i smelost, da prikažem to ljudima i da očekujem, da kažem, tu neku prvu povratnu informaciju. Robna marka Sonija Hardmade formalno postoji tek 2 meseca. Sonja od tada ima svoj sajt i javno predstavlja svoj rad. Istina je da dizajnira nakit neuporedivo duže. Ova devojka, koja evidentno stvari ne prepušta slučaju, ozbiljno planira da unapredi veštinu izrade nakita, ali i da se potkuje teoretskim znanjem. Interesuju je i fascinatori i želi da nauči da ih izrađuje. Dizajn je već u glavi. Postoje i komercijalni planovi. Hajde da ju držimo palčeve za prvo prodajno mesto.